U našoj zemlji danas velika pažnja posvećuje se sportu kao važnom činiocu u fizičkom i mentalnom zdravlju ljudi, posebno dece. Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta je jedinstvena institucija koja svojim aktivnostima i delatnostima direktno utiče kako na rezultate vrhunskih sportista, tako i na pravilan razvoj dece i omladine. Ovog jutra sa nama su direktor Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta, dr. Danijel Župić i primarijus dr. Biljana Savić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Hajde na samom početku da se još jednom podsjetimo, a možda i oni koji ne znaju da čuju koje su to osnovne delatnosti zavoda. Pa ja bi prvo teo da vam se zahvalim na pozivu. Prilikom samog dolaska tako sam se osjećao nekako ponosan što dolazimo ovde, jer ova najava gde u stvari kažete ono najlepše, ne znam šta treba veće priznanje da imamo od toga, a to je da smo jedna jedinstvena institucija koja svojim aktivnostima i delatnostima direktno učestvuje u rezultatima vrhunskih sportista, u razvoju naših malih sportista, budućih vrhunskih sportista, pa i same dece, gde dajemo maksimalan doprinos u njihovom razvoju, vaspitanju. Ono što je najvažnije je da sutra budu u službi kao pravi ljudi ove države. Jeste, sve to ide jedno uz drugo. Jeste. Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta je osnovan davne 1953. godine. Za ovih 70 godina postojanja je stvarno uvek bio u službi sporta i sportista. Pa eto, na neki način je neki uvod u našu priču, a to je sledeće godine je tih 70 godina. Jubilarni, veliki. Jeste da mi apsolutno smo već spremni i spremamo se za taj, da kažem, jubilej. Eto, ono ekskluzivno koje ćemo obeležiti tako što ćemo cele godine imati masu aktivnosti, masu predavanja, seminara, edukacije. Ona veličina Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta, to su mladi ljudi, stručni ljudi kojima nije teško ni u najruralnije sredine naše Vojvodine da dođemo sa stručnim timom, da pružimo maksimalnu pomoć, da edukujemo, brinemo i na neki način budemo na usluzi svima. Jeste. Sad, osim svih tih segmenata koji su i tekako spojivi i važni, koji se pregledi obavljaju? Koji medicinski pregledi su neophodni? Sportsko-medicinski pregledi su samo deo aktivnosti koje radi Pokrajinski zavod za sport, a sportsko-medicinski pregledi se u zavodu rade kao opšti i posebni, onako prema pravilniku kako to je predviđeno za sportsko-sistematske preglede. Podrazumeva, šta to podrazumeva? Znači, uz potpunjavanje prvog jednog upitnika u kome ćemo navesti sve bivše i sadašnje probleme zdravstvene i neke bolesti bivše u familiji. Zatim se ide na vađanje krvi, rade se osnovne laboratorijske analize, kompletna krvna slika, šećer u krvi i urin. Posle toga ide se na merenje težine, visine, krvnog pritiska u miru, radimo EKG u miru. Ovo što sam opisala spada u osnovni, odnosno u opšti pregled, a pored ovog opšte radimo i specijalni poseban lekarski pregled koji je također predviđen pravilnikom i ono što je dobro, što smo se borili više godina, dugo nije bilo, znači da smo taj pregled uvrstili sada i test opterećenja i ultrazvuk srca. Kome su oni namenjeni? Evo da kažemo, ti opšti i osnovni preporučuju se svakako svima, a ovi detaljni malo posebni? Pa upravo, ja ne bih želeo da ova emisija krene u bilo kakvo hvalisanje, ali svako od nas ima neku životnu misiju postojanja svog. Naša misija je bila da upravo dođemo do svesti ljudi da nijedan sportista nikad više u našoj državi ne izađe na teren, da se bavi sportom, niti da ulazi u bilo kakva takmičenja, da nije urađen specijalistički pregled, znači ultrazvuk srca i ergotest. Čim su pravilnici stupili na snagu, tog momenta na oduševljenje svih nas, vlada autonomne pokrajine Vojvodine je reagovala i ono što mogu danas da uzmem i da kažem, da od 1. septembra počinjemo da radimo upravo te kardiološke preglede. Dobili smo jedan od najboljih ultrazvukova za srce, isto ergotest, eminentni kardiolozi će
raditi preglede i, kažem, našoj sreći nema kraja. Malo pre smo pričali kako smo se upoznali u nekim lošim pričama, gde je došlo do nekih tragedija sportista, pa ovo je upravo jedan veliki doprinos da ne dozvolimo da naša deca, naši sportisti izađu na terena da nisu urađeni. Jako važna stvar za naš grad je u stvari da mi danas imamo 450.000 stanovnika, 10.000 sportista koji se bave i da jednostavno sistem ne može da prihvati toliki broj sportista koji će gde da urade kardiološke preglede. Upravo pokrajinski zavod sa ovim je ostao na tržištu, ostao u trci, pa svako nek uradi deo, ali ipak apelujem da treba da krenemo ka tome da imamo i sportski dispanzer zajedno sa pokrajinskim zavodom, jer jako velik broj sportista i imamo i oni moraju da se negde pregledaju. Da, to su profesionalni sportisti, ali imamo i decu. Deca, zašto je važno, koliko je u stvari važno, evo može pitanje za oboje, ti sistematski pregledi za decu koje se bave nekim sportom? Pa važno je. Zašto se uopšte i radi sistematski pregled? I prvo da kažem, znači imamo pre početka bavljanja sportom, odradimo prethodni pregled da bismo vidjeli kako je u zdravstvenom stanju sportista. To ne znači zabranu bavljanja sportom, nego samo da i trener upoznat ako postoji neke fizičke ograničenja ili neke druge zdravstveni problemi. A onda pratimo. Pratimo zato da bismo vidjeli da li eventualno postoje neke smetnje u razvoju. Znači prvo mišićno-skeletnom, a onda i zahtevnom. Znači EKG u miru zato i radimo i pritisak pratimo da vidimo da li je intenzitet opterećenja adekvatan za to dete. Koliko sportski klubovi ozbiljno shvataju taj važnost tih lekarskih pregleda? Pa mi smo u zavodu, koliko smo krenuli, smo 2012. godine tek da radimo sportsko-sistematske preglede. Radimo i na promociji svega toga. Mislim da je Novi Sad sa tu okolinom dosta o tome obavešten, pa je onda prema tome i savestan prema tome i sportsko-sistematski pregledi se rade. E sad, koliko detaljno, to je ostale su još neke male oscilacije, ali mi ćemo se truditi da, znači, insistirati na tom što većem, znači, profesionalizmu i onako, znači, da se odredi, da znači da ne prođe ni jedno dete koje se 2 godine bavi sportom, a da nije prošlo i kardiološki pregled, pored onih redovnih sistematskih težina, visine, pulsa i EKG u miru. Upravo je to buđenje svesti i ova današnja emisija u stvari treba da budi svest roditeljima. Roditelji su osnov svega. Znači, roditelj je taj koji mora da zna da dete mora da bude pregledano, da ne podleže bilo kakvim pritiscima, mada sad je stvarno stanje uređeno, koliko toliko je stvarno podignuto na jedan stvarno visok nivo u odnosu na prethodnih 5 godina, samo 6 unazad. I stvarno su i klubovi shvatili da je jednostavno došao kraj, da nema više lekarskih pregleda po slačionicama, po hodnicima, kafićima i ne znam nija šta. Nego jednostavno da. Između ostalog, jedna od naših poverenih delatnosti Pokrajinskog zavoda sa sport i medicinu sporta je i nadzor. A nadzor nad klubovima, znači mi nismo inspekcija, mi smo ti koji dolazimo u klub. Prijateljski kontrolišemo i još prijateljski savjetujemo da ako postoji neka nepravilnost da se ispravi, odmah posle toga dolazi revizija, ako ne urade ono što smo naložili. E, sad pogotovo, posle svih ovih zakonskih i pravilnika koje su doneseni, mogu da obećam da ćemo već od septembra meseca pojačati nadzor i jednostavno, to je naša obaveza, radna obaveza nam je da radimo nadzor širom Vojvodine, ali sad ćemo svakako već još više pooštriti i ući, da kažem, u mnoštvo kluba. E sad, osim tih svih pregleda koji su, shvatili smo, veoma važni, evo još jedan apel roditeljima, takođe je bitno i da imaju uvid u ishranu dece, u ritam spavanja. Koliko se to danas poštuje i koji su to saveti vaši? Pa evo ja ću da vam kažem, pošto to u okviru redovnih sistematskih pregleda spada i na savete o toj ishrani. Pa vidite, u osnovnoškolskom uzrastu je ono što treba da naučimo pravila. Znači, ne postoji ni jedna super dijeta koja će da stvori nekog vrhunskog sportistu, niti nekog zdravog čoveka.
Ali postoji neka pravila koje prvo treba da ispoštujemo, a to je znači da ishrana prevashodna treba da bude uobročena, znači da znamo kad je doručak, kad je ručak, kad je večera, da je, se jedu konkretne namirnice, mjese, mleko, mlečni proizvodi, sezonski sveže voće, povrće, testenina, riba, jaja, znači raznovrsno. Kad smo žedni, pijemo vodu. To je samo jedno grubo pravilo i od toga, to nam je osnova, to moramo da ispoštujemo. Pošto sam rekla da ne postoji idealna neka formula, onda dozvoljeni su i griskali se, mogu sokići, ali znači i brza hrana, samo ne stalno. Sve umereno da bude, jel tako? Pa, umereno, raznovrsnost. Tako je, umerenost i raznovrsnost. To je, pored znači, ove redovne ishrane, kao osnova imuniteta, pada i noćno spavanje. I to noćno spavanje, znači pre ponoći da zaspemo kako bismo, znači, organizam tada luči hormone koji obnavljaju organizam. Jeste. Nije važno samo spavanje, nego mora biti noćno spavanje. To je druga osnova imuniteta i treća je umerena fizička aktivnost. To nisu savjeti samo za decu, nego i za nas sve. To je za tačno, sve, tačno. Mi ćemo ovom većem, da znači u ovom osnovnom periodu ćemo da samo ovo pravilo, da insistiramo da se to usvoji. A pravila su naravno iste za sve. Doktor, vi ste hteli nešto da dodate? Ja sam samo htio da kažem, pošto smo krenuli onako baš otvoreno i opušteno i prijateljski, ali ipak bih rekao nešto o delatnostima Pokrajinskog zavoda za sport, da bi na taj način naši sugrađani, naši sportisti u stvari shvatili kolika je važnost postojanja i opravdanost postojanja jednog Pokrajinskog zavoda za sport i medicinu sporta. Reći ću vam samo da od svog postojanja Pokrajinski zavod je iškolovao 11.000, baš onako impozantna cifra, stručnjaka koji se bave radom u sportu. Evo sad samo zajedno sa Sekretarijatom za sport i omladinu autonomne pokrajine Vojvodine na inicijativu našeg sekretara Daneta Baste smo uradili jedan ogroman projekat, a to je školovanje 200 novih samo u ovoj godini. Zamislite koliko će to pospešiti strukovni rad sa našom decom. Oni moraju svi da završe ozbiljnu priču polaganja, ispita, edukacija u Pokrajinskom zavodu u trajanju od 260 časova i ne znam šta. Evo, želim da vam najavim već sledeće godine da ćemo raditi projekat. Upravo će se odnositi na naše dame, da njih što više uvučemo u sistem sporta, da njih zainteresujemo. A zamislite koliko je to ipak, da kažem, nekih novih radnih mesta koje će naši mladi moći da ostvare, naši sportisti koji možda su prestali da se bave sportom. Znači, imaće mogućnosti, dajmo im mogućnost da danas budu operativni treneri u rukometu, kondicioni treneri, da ipak mogu da nađu neki vid koji će dodatnog zaposlenja, a da to bude zvanično, sa diplomom, licencirano. Eto, samo zamislite koliko je to da ipak ne brinete da li je tamo neko vaše dete trenira neki koji nije završio ili je završio na neki način. Koliko je sve da prošlo i kontrole i osnov tih. Znači, to je jedna od delatnosti stvarno na koju smo izuzetno ponosni i dajemo maksimalno za sport. Odlično. Hvala što toliko ulažete i u sport i u omladinu. Hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Svakako se mi vidimo uskoro nekom prilikom.